Okupili smo se na ovom divnom mestu, zahvaljujući našim prijateljima. I ovog puta smo rešili da manje pričamo, ali da mnogo radimo, da mnogo stvaramo, crtamo, slikamo, vežbamo i probamo nove stvari. Hvala svima vama koji ste došli i hvala svima onima koji su nam ovo omogućili. Do sledećeg viđenja i do sledećeg leta.